Ma kaj je to bilo? Kako ne znaš, prije 2 dana? O, ča. Ma ne znam kako se to... Šta ima? Ej! Otkud tebe tu? Pa ne javljaš se 2 tjedna, ne odgovaraš na poruke ni na mailove. Di si? Da, bila sam u Australiji. Nemoj me zezat. Da. Šta ima u Australiji? Pa zmija, paukova, klokana. Kad si ti bila u Australiji? Pa prošli tjedan, prije 2 tjedna, sad. 2 tjedna si bila doma kraj televizije. Šta radiš? Ha? Šta radiš? Šta radiš? Šta radim? Šta radiš danas? Danas šta radiš? Pa ništa, imala taj rođendan kasnije, što? Jel? Da. Znači, bila si doma 2 tjedna. Bila sam s kauča, gledala televiziju, dokumentarac u Australiji, jer radi taj znanstveni rad o Australiji. Opa, znanstveni rad. Šta radiš? Znanstveni rad. Ma kakav ti znanstveni rad pišeš, ćerce moja? Ti imaš nešto otići do dućana nešto, a? Ne moram, ali nedjelja, tako da ništa ne radim. Ok, ništa, idem ja pa se čujemo. Kad budeš u Australiji.